Dobar dan, dobrodošli na tribinu Sistemska represija i odgovor javnosti. Večeras ćemo razgovarati o temi koja nas prati poslednjih nekoliko nedelja, dakle ono što se trenutno dešavalo u Novom Sadu, ali i širom Srbije, su dakle protesti do kojih je došlo nakon jednog izlaganja predsednika Republike Aleksandra Vučića, gde je on zbog svih tih stvari kroz kojima smo bili izloženi u prethodnom periodu, dovelo je do jedne vrste revolta kod ljudi, to njegovo izlaganje u kojem je on za situaciju u kojoj se trenutno nalazimo okrivio upravo nas, građane. Sada, koji su razlozi proteste koji su dešavali posle, koji su još razlozi zbog kojih se protesti desili, videli smo u prethodnim nedeljama. Danas ćemo razgovarati o tome, sa mnom su Miran Pogačar, on je aktivista, učesnik, učesnika u protestima, protesti protiv diktature ili sistema koji se održavali u Novom Sadu. Sa nama je i Marija Papić-Đurić, aktivistkinja organizacije Power iz Renjanina, dugogodišnja aktivistkinja, tako da je bila u mnogim drugim kolektivima, i Dejan Kožul, novinar, najpoznatiji po Kupeku, ali takođe piše kao freelance novinar za druge medije iz regiona. Dok mi sada sedimo ovde, iza nas ide upravo snimak sa protesta u Beogradu, ali ima i iz Novog Sada, to je Dejan pripremio. Ovo je ipak nemontirana varijanta, tako si rekao. Tako. Kada padne mrak, moći ćemo da pogledamo i ceo film sa tonom. Pre nego što krenemo na pitanja, dakle, ova tribina je zbog mera u kojima smo trenutno izloženi, se takođe je i objavljena na Facebooku, Facebook Live trenutno ide, tako da ko gleda na taj način, treba bi da obavestim da mogu da postavljaju pitanja u komentarima, koje ćemo posle mi kada dođe deo za pitanja takođe neke od njih izabrati i postaviti našim gostima. Pa eto, ja bih onda krenuo, možemo Mirane od tebe, tako da eto, možemo krenuti od samih, dakle, na tvoj komentar zapravo na sve ovo što se trenutno dešava, koji misliš da je bio razlog i kao generalno kako su tekli i kako teku sadašnji protesti. Prvo, hvala svima na pozivu i ljudima koji su došli, koji gledaju ovu tribinu na live-u, jel? Dakle, svi znamo, ja mislim da svi znamo koji je osnovni i prvi razlog zašto su ljudi izašli, koji je bio povod, to je to obraćanje predsednika Vučića da će da uvede policijski čas i samim tim načina koji je to urađeno, znači više nego što je sama ta mera i ono što je ljude dovelo do revolta. To smo imali i ranije, prethodnih dana kad su studenti zbog iseljavanja, odnosno zbog pretnje iseljavanja iz domova, izašli na ulice i faktički uticali na to da Vučić tu odluku promeni. Isto se ovo desilo i ovaj put, dakle, kad su ljudi izašli na ulicu povodom ovog novog, jeli, ove nove njegove pretnje, tako reći, naterali su tog istog Vučića da odustane te odluke, i to je jedna, tako reći, mala pobeda koju smo izborili, da njega primoramo da odustane od nečega što je zaista i planirao. Što se tiče samih protesta, svi smo pratili, ja verujem da dosta nas i koji ovo gledaju su učestvovali u njima, bili na ulicama i znamo kako je bilo. Dakle, bilo je krajnje burno, bilo je tu tog famoznog nasilja o kome se dosta trenutno govori. Bilo je zaista neki scena koje se ranije nisu dešavale na protestima, koje već traju preko 4 godine. Mi svake godine od 2017. imamo ljude na ulicama. Dakle, postoji ta jedna tendencija i jasno je da postoji ta jedan bes koji je neartikulisan, koji je tu u ljudima i koji je svake godine na ulicama, i to je nešto što možemo da očekujemo i u narednom periodu. Trenutna situacija što se tiče protesta je takva da, na primjer, Združena akcija, s obzirom na situaciju u kojoj se nalazi, gde su naši članovi, i ne samo naši članovi, nego i mnogi drugi, preko 50 njih, su jedno veče tokom protesta bili uhapšeni, privedeni, pretučeni, i trenutno su neki od njih na odsluženju zatvorske kazne, koja je neverovatna. Dakle, za neki prekršaj koji je apsolutno izmišljen, su ljudi osuđeni na 30 dana zatvora,
što ja i verujem mnogi drugi nisu čuli, prosto je neverovatno i način na koji se to desilo i zato smo kao združena akcija ovih dana i ja mislim i dalje ćemo nastaviti da protestujemo i da tražimo sa te strane pravdu, dakle da ljudi koji su trenutno u zatvoru da budu oslobođeni i da oni kojima se namešta nešto što zaista nisu krivi da se prosto odbace takve optužbe. I što je bitno, ono za šta smo protestovali u Novom Sadu jeste policijska brutalnost koja je bila najvidljivija u slučaju dečaka koji je pretučen. I tu smo donekle došli do nekih rezultata, ali ja mislim da to nije gotovo. Dakle, znamo ko je optužen, odnosno pokrenuta je krivična prijava protiv Dervanca. Dakle, i postoje još mnogi ljudi koji su to veče, prvo veče, imali ta jednostavno nasilje su vršili nad demonstrantima i potrebno je da mnogi od njih, ako ne i svi, odgovaraju. Da, pomenuo si dakle, da postoji bes koji ima potrebu da se neki određen način artikuliše. Koliko misliš da je način na koji se bes trenutno artikuliše opravdan, neopravdan? Kako vidiš da to može da se... Kako vidiš da koji mogu biti rezultati te artikulacije besa? Pa prvo mislim da bes nije artikulisan, to se videlo kako i u Beogradu i u Novom Sadu. Dakle, ljudi su to, suštinski nezadovoljni, besni, već dugi niz godina to tinja u ljudima, konstantna ta represija koja se vrši na dnevnom nivou, kako i na političkom, medijskom, nemaju drugu mogućnost negde da to izraze i artikulišu. Samim tim je apsolutno po meni očekivano da se ovakve situacije dešavaju, dakle da imamo ne znam, i razbijene prozore i upad u Skupštinu, da je to samo bilo donekle pitanje vremena. Sad ja ne mislim da je to način na koji se to odvijalo i to što se dešavalo, ne mislim da je najpametniji i da je najbolji i da jednostavno mogu donekle da razumem, ali ni ne želim da opravdavam to što se dešavalo na taj način. Dakle, prosto razbijanje, kako mi se čini, donekle radi razbijanja nije ni način, a ni nešto što će dovesti do nekih rezultata. Dakle, potrebno je, ako se i tako nešto dešava, da bude mnogo osmišljenije i artikulisanije, da bi to zaista imalo nekih ozbiljnih rezultata. Hvala. Marija, dakle, dobar dan, dobro večer još jednom. Ono što bih hteo tebe da pitam jeste, dakle, sa Mirom smo pričali kao o sadašnjim protestima koji su sad desili. Tvoje protestno iskustvo je dosta duže. Dakle, pričali smo ranije i pre događaja, dakle, od 90-ih pa na ovamo si konstantno biraš stranu i... Ne uvek sam na istoj strani. Nikad nisam birala. Sad, kako ti vidiš koji su uzroci, pored, dakle, pričali smo o neposrednom povodu za to, ali koji je uzrok da se ove stvari koje se trenutno dešavaju na našim ulicama dešavaju? Ako nije problem, ja bih se samo nadovezala na ovo što Miran pričao, moram prosto da kažem da nisu ljudi izrevoltirani sad tom nekom rečenicom mi od tog i tog datuma opet uvodimo nove mere, odnosno te nećemo moći policijski čas, tako dalje, nećemo moći da izlazimo slobodnu ulicu. Ljudi su izrevoltirani mnogo ranije, a najgore je to što se desilo od 15. marta kada smo imali taj policijski čas do nekog 4. maja, ako se ne varam, kada je prvo bilo pristup teretanama i frizerskim salonima, što je nekako važnije u zemlji Srbiji. I onda su bili izbori, onda su pobedili na tim nekim lažnim izborima, mislim u izborima neću da pričam, samo se tičem toga, nekako su oni izlečili sav taj virus i nije postao tih nekih mesec dana. Znači, to je sve trajalo i onda je kulminiralo tim, sad ću opet da vas zatvorim zato što ste vi moje ovčice i vi, a onda su ovčice poludale i postale neposlušne, znaš. Sad, što se tiče ostalih protesta od ranije, mislim, nisam samo ja tu u 90-ih, prosto svi ljudi koji žele neku promenu, neko normalno društvo, da žive u tom društvu, budemo jednaki i jednake. Svi su mi uvek na toj istoj strani, nismo se uhlebili, ufuteljisali ili kako već, nismo u tim nekim strankama. Mnogi su nas izdali, mnogi su otišli na pogrešne strane i osjećali smo se jedno vreme prevareni. Ono što se dešava sad u tim nekim novim protestima, ja kažem 2017. nekako sve manje i manje zastupljeno političara ovih i onih, mislim sad pričam o opoziciji isto, mislim to je kupljenje tih nekih političkih poena, vrbovanje mladih ljudi,
protiv čega sam ja apsolutno, jer je meni prestrašno da ti neke mlade ljude bukvalno pokupiš sa ulice, sastančiš i radiš sa njima manipulaciju kako bi oni otišli i nazvali sebe tom i tom grupacijom, jer onda svi isti kao i ovi drugi, ja ne vidim razliku. Mislim, razlika je samo u tom nekom brutalnošću kako ćemo se ponašati, a to je stvarno sad neka druga priča. Što se tiče protesta sad ovih, oni jesu kulminirali nasiljem, ljudi su jako besni, bilo je ljudi koji su pritom, jedan moram da kažem da ti protesti nisu bili organizovani od strane ni od koga, znači posebno u Beogradu i Novom Sadu koji su veći gradovi, ni u Nišu, koliko znam, ni u Zrenjaninu i u nekim drugim gradovima. Znači ljudi su izašli napolje iz ličnih potreba, zato što je nekom, neko nije dobio respirator, neko nema platu godinama, nekom gomilo, drugi, neko je došao iz inostranstva, ne može da se vrati i tako dalje i tako dalje. Znači to su neke lične stvari, nažalost one nas pokreću, trebalo bi da nas pokreću neke zajedničke stvari, a to je mislim ta neka društvena ravnopravnost i jednakost. I onda se desilo se to da mi u Novom Sadu imamo, mogu da pričam za Novi Sad jer u Beogradu nisam bila, da imamo nasilje i da imamo ljude koji uništavaju gradsku kuću sa jedne strane, gde ne postoji policija, tih pola sata nema nigde nikog, znači to je nemoguće, da za pola sata baš ni jedan policajac ne može dođe i kaže ljudi ajde nemojte to da radite, nego mi koji smo sa druge strane glumimo policiju, govorimo nemojte da bacate, znači, a u isto vreme se to isto dešava u Beogradu, mislim baš je čudno, stvarno moraš biti glup da kažeš ej pa kako je to moguće da na nekom istom periodu od 10 minuta kreće napad i u Beogradu i u Novom Sadu i da u isto vreme demonstranti rade to, ne znam, možda je stvarno slučajnost. Ali ja nekako ne verujem baš da je slučajnost, opet to ostavljam kao pitanje, kao neko istraživanje, pošto imamo dosta snimaka, i mi i drugo i drugarice koji su to radili u Beogradu, znači time ćemo se baviti, nećemo to prepustiti njima, nećemo ništa prepustiti njima, a posebno ne to sad, pošto su nam neki drugari zatvoreni koji su lišeni slobode, apsolutno prava ikakvog, a i ne mogu da se brane i pitanje je mislim koliko će da opet ostanu tamo. A isto moram da kažem da nijedna revolucija, nijedna promjena nije bila nigde u svetu, na planeti, a da negde nije bilo nekih žrtava i nekih zatvorenika i zatvorenih. Znači pitanje je koliko smo mi spremni i spremne na promjene i koliko mi zaista možemo da se samo žrtvujemo za neke promjene. A koliko misliš da su ljudi spremni? Pa ja ne znam sve što da kažem, mislim sad morali bi da pričamo o tome, a u isto vreme mislim da stvarno ljudima dosta. Mislim da su spremni i mislim da zapravo ni ne znaju zapravo koliko su spremni. I tek će da nastane haos u oktobru kada negde u septembru, oktobru najavljujemo tu neku ekonomsku covid krizu ili kako već nazivaju, ne samo kod nas, nego generalno u svetu. Mislim da su ljudi znači za to, za taj opstanak i za to preživljavanje spremni, jer mislim, kada se nađeš u šumi, poraš nešto da jedeš, možda si ti, ne znam, kako divan prema gljivama i prema nekim životinjicama i prema ne znam čemu, ti ćeš na kraju da jedeš. Hvala ti. Molim. Snimak je stao, samo da kad smo kod snimka Dejane, ti si prethodnih nedelja, dakle, bio na protestima i u Beogradu i u Novom Sadu. Kako si ti video sa ulica dok si pravio ove snimke i dok si razgovarao sa ljudima? Šta je ono što, koje su to stvari koje si primetio bez toga? Hvala. Da, kako je to izgledalo tada na ulicama, šta je ono što si primetio, šta misliš da, koje su neka najznačajnija zapažanja koje je ovih nedelja stekao? Prvo, dobroveče, hvala na pozivu. Tu bi se složio negde sa Marijom. Bes je zapravo ono što je ključno zapravo svima. Jedinstveno u svemu tome. Međutim, je ogromna razlika ako ne računamo taj prvi dan kada je tog nasilja bilo i u Novom Sadu i kada je i gradska kuća dijelom stradala i Radio Televizija Vojvodine i snimatelj, koliko znam, isto tako je napadnut. Narednih dana je to ipak bilo kontrolisano, zahvaljujući između ostalog i čovjeku koji ovdje sjedi sa nama i čitavoj, dakle, toj akciji združenoj.
U Beogradu to nije bio slučaj. U Beogradu mogu da kažem da je to bio slučaj samo taj treći dan koji je bio neka vrsta predaha, taj dan kad se sjedilo i kad se pokušalo na različite načine otjerati ljude koji su ipak došli prvi i sjeli su ispred platoa skupštine i da se krenulo na skupštinu kao prethodnih dana, bilo bi mrtvih. Pa se negdje na kraju toga odustalo, ali se znalo definitivno da će naredni dan biti pakao i bio je možda i najgori od svih prethodnih. I tek peti dan, kada nije bilo ni nasilnih scena, niti je bilo ta količina ljudi više na ulicama, tek peti dan su uslijedila i ta hapšenja najveća. To je bila neka vrsta odmazda policije koja nije reagovala ta prethodna četiri dana, osim tog drugog isto kada su hapšeni ljudi, ali nije reagovala na način na koji je trebalo reagovati. Dva dana su praktički ulaz u skupštinu pustili slobodno. I ja ne mogu da isto tako ne vjerujem da sve to nije bilo na neki način između ostalog i dogovoreno, plus u sve to ta hapšenja koja su uslijedile peti dan su bila, rekao bih, neka vrsta probe da vidimo dokle mi možemo da idemo u toj vrsti represije i da vidimo kakvu ćemo reakciju sa druge strane da dobijemo. Dobili smo strašnu reakciju, povod je bio to Vučićevo oglašavanje i najava policijskog sata i to samo u Beogradu, to ne treba zanemariti, dakle samim tim nekog razloga, barem u Novom Sadu, u Nišu i u Kragujevcu nije bilo da se protestuje, međutim bilo je protesta svaki dan i u tim gradovima. Dakle, to je možda povod, ali su razlozi puno, puno dublji i taj bijes, ja ne znam zapravo na koji način ga artikulisati. Ono što sam ja primetio, dakle, ta četiri dana u Beogradu, osim ogromne količine bijesnih ljudi, tu je zaista bilo jako sumnjivih lica, za koje mogu slobodno da kažem, pratite, četvrti dan je ulaz u skupštinu bio slobodan. Trenutak kada su oni krenuli ka skupštinu, sami su sebi postavljali barijere nakon svaka 4 metra. Bukvalno su prolazili, podizali dok nisu došli do samog ulaza. Sve je pravljeno kao neka vrsta filmskog scenarija. Do trenutka dok nije došla policija i onda krene bježanje i uvijek nakon toga kreće hapšenje ljudi koji nisu učestvovali u nasilnim scenama. Koji su se tu zatekli, došli da protestuju, ili su bježali, jer ko nije bježao pred kordonom policije i Suzavca. To su neke moje prve impresije i bijes koji trenutno tinja, za koji bi rekao bih da nije iskazan u toj mjeri kada pričamo o ljudima koji su uhapšeni, nakon svega kao što je bio iskazan taj dan kada je predsjednik najavio to zatvaranje grada, a mislim da je trebao prije svega zbog ovoga, da je trebala reakcija da bude još burnija. Međutim, za sada je nema. Do kada, ne znam, ovo je neka vrsta pokazne vježbe, rekao bih, za ono što nam tek slijedi. A šta nam to slijedi? Pa evo, rekli su više manje i oni između ostalog. Kažem, situacija trenutno tinja, taj bijes tinja i vjerujem da se opet čeka neki trenutak, neki povod, da li neko oglašavanje, nakon čega će ponovo ljudi izaći na ulice i mislim da će biti još gore nego što smo imali prilike da vidimo ovih nekoliko dana. Ono što smo također mogli da vidimo, dakle, to si sam rekao da je u Novom Sadu kada je bilo tog ispoljavanja nasilja, da je jedan od napadu prolazi pored RTV-a, pa to je situacija koja se desila, jeste da je snimatelj RTV-a bio povređen. To smo mogli da vidimo mnogo u Beogradu, dosta izraženje, dakle dosta nasilja nad novinarima. Kako na to gledaš, koliko misliš da su tu samo kao nekakve kolateralne žrtve i novinari, ili da li postoji nekakva vrsta besa uperena i ka medijima? Postoji bijes ka medijima i to ja kao neko koji je novinar mogu u potpunosti da razumijem. I ja sam bijesan kada gledam određene medije i ponekad poželim vjerovatno da uradim istu stvar kao što je rađena od strane prije svega ovi koji su bili učesnici protesta prema novinarima, jer je užasna situacija. Užasno je čak i među samim novinarima i mogu slobodno da kažem da je trenutno u toku neka vrsta i priprema otvorenog sukoba
jer ono što rade mediji koji su bliski Aleksandru Vučiću u odnosu na druge, prije svega na konferencijama za novinare, nije ništa drugo nego bukvalno priprema i poziv ljudima koji su protiv takve vrste politike na napad. I to je ono što se dešavalo. Dešavalo se da su novinari bili napadani i od strane policije, tučeni, brutalno. Isto tako se dešavalo, pogotovo taj posljednji dan, ja sam lično jedan pogođen flašom u glavu i moram da priznam da me čovjek nije povukao za ranac, ja sam već izvadio stativ iz torbe da se potučem sa njim. Strašno je to. Strašna je ta situacija, bila ovdje na ovim snimcima se čak i vide neki dijelovi svega toga i mogu da kažem u toj situaciji kada ste pred skupštinom i kada je ta grupa ušla gore, vi se osjećate u potpunosti ne samo nebezbjednim, to je blaga reč, ja ne znam kako to da opišem, policije nigdje nema. Sa druge strane, ljudi koji su prišli skupštini i krenuli da lupaju imaju apsolutno svu moć. Prisustvovao sam situaciji u kojem su čovjeka gurnuli sa zida, šutnuli su ga. Mislim, u životu zaista svašta sam radio i prošao, ali ovo što sam ova 4 dana, pogotovo taj posljednji dan kao novinar, imao prilike da vidim, bojim se da će se ponoviti, ozbiljno. Bojim se da će se ponoviti i da će prije svega kroz sve ono što imamo prilike da vidimo kroz medije, a to jeste priprema, nije to ništa drugo, samo priprema za nešto novo, da će u nekom trenutku ponovo buknuti i onda prosto više, apsolutno niko živ neće moći. Pesimistično ovo strašno zvuči, ali samo na osnovu iskustva onoga što sam imao prilike da vidim, bojim se da će tako to izgledati. Ne postoji artikulacija bijesa, a jako puno različitih strana i različitih povoda ljudi je bilo da dođu na taj protest. I sad, možda i najključnija stvar, kad su bili oni protesti u Bosni 2014. godine u februaru, neko je tada rekao da je u odnosu na onu situaciju u kojoj se Bosna nalazi, destrukcija čak i korak naprijed. Mislim da je Srbija trenutno u toj tački, da je čak i ovakva vrsta destrukcije izgleda korak naprijed u odnosu na ono što mi trenutno živimo. Hvala Dejane. Marija, htio sam, pošto si eto i pominjala si kako je neke stvari od tvog nekog prethodnog iskustva koje se dešavaju, dakle, protestima prethodnim decenijama, ono što se mene zanima jeste na koji način su stvari koje se sada dešavaju drugačije od onih koje su se dešavale ranije, dakle, ne samo tu mislim na sve, dakle, na uslove, na tadašnje vlasti, na tadašnje građane, na policiju, brutalnost policije, koliko su stvari slične, a koliko su stvari različite? Da vidi, ja sam uvijek zacep, znači meni stvarno je to nešto što je osnova, sve ostalo možemo da se dogovorimo, ali znači ja cep. E sad, što se tiče brutalnosti, policija uvijek je postojala, da li je to na protestima, da li je to individualno, da li je to kad su nam upadali u kancelarije, u civilu, da li je to pre 20 ili je sad. Sad su nekako sofisticiraniji i mnogo više civila na ulici, mada bilo i 99.000 kad pričam, a bilo je za vreme onih protesta i 2017. i tako dalje. Ali, trenutno ono što sam mogla da primetim jeste da ljudi nisu dozvoljavali političarima i političarkama, ne svim, ali žao mi je što nisu svim, znači, rekli da ne mogu da prisustvuju tu i da ne može ni jedna stranka da se tu etiketira i da kupi svoje jeftine političke poene, zato što će ne znam šta da ponudi, ni jedna opozicija, mi nemamo opoziciju, mi smo opozicija. Mi narod, radnici, radnice, nezaposlene, mi koji se godinama borimo, znači mi koji nismo nikad sedeli u parlamentu, mi smo opozicija, sve one i oni koji sede. Oni su imali šansu da pokažu ko su i šta su. Možda su neki uspevali na neke kratke, ali svi oni jako dobro jedu, pošto možemo da primetimo. Svi su oni lepo u foteljicama, znači u nekim foteljicama svojim. Svi oni vole da se slikaju. Mi njima ne verujemo. I ljudi njima ne veruju.
E sad jedino pitanje, sad pošto si me pitao za proteste, znači koliko ću mi izdržati da mi njima ne dozvolimo da oni preuzimaju nam proteste, jer ovo su narodni protesti, narodna revolucija, narodne znači promene, a ne neke tamo, ne znam nija čije. Nema, ne interesuje mi ni SNS, ni jedna ta stranka, znači apsolutno moramo da radimo novu priču iz korena, da li će biti nihilistički ili na koji način ćemo mi moramo da se samo organizujemo bolje kada pričamo o levici, kada pričamo o nekim drugim, ajde kažem, ljudima koji su bili tada, tamo moramo naći neki zajednički jezik. Moramo da imamo, ako ništa, na kraju paralelnu strukturu, ako ne budemo uspeli na drugačiji način da se izborimo sa ovim. Jer jednostavno, stvarno je, ne znam, neko kaže minut do 12, kraj. Mirana, ja bih htio da pitam, budući da, dakle, pričali smo već o, mislim, ti si pomenuo kao koliko je ljudi uhapšeno i u Beogradu i u Novom Sadu, i ti si bio među osobama koje su bile uhapšene. Kako izgleda taj tvoje lično iskustvo koje se tiče, potom, mislim, to ne samo dakle, privođenje detalje nisu toliko ne važne, nego više na koji način su ste vi koji ste bili uhapšeni bili tretirani? Ti si razgovarao i sa ljudima koji su takođe prolazili kroz sličnu stvar. Kako ti vidiš da su te stvari odvijale i šta je ono što treba da nas brine, a šta može nešto, da li postoji nešto što može nam da nekako uvrsti nade? Ok, dakle, ja bih se samo vratio možda malo na policiju i njihovu reakciju, ali mislim da je to bitna stvar povodom hapšenja. Neću se previše osvrtati na Beograd, nego bih čisto ukazao na taj prvi dan u Novom Sadu, gde imamo, dakle, više incidenata ispred TV-a, ispred prostorija SNS-a, ispred gradske kuće, i to traje satima i satima. Policija nigde nije vidljiva, gde god se to dešava, oni ne postoje, naravno imaju tu policajaciju civilu i to, ali niko tu prilikom toga nije ni priveden, niti mu je bilo na neki način objašnjeno i da su ih odvraćali bilo koji ljudi osim nas, dakle, osim pojedinih ljudi koji su na to ukazivali, ali ista ta policija se nalazila po svim tim okolnim ulicama, nigde nije bila vidljiva. Dakle, ja sam konstantno tokom protesta dobio informacije da su, na primjer, u Radničkoj, u drugim ulicama imao tamo 5 ili 10 marica. Znači, oni su tu bili sve vreme, ali nikako nisu intervenisali. E sad je zanimljivo, dakle, taj trenutak tih svih hapšenja, što se dešavalo na neki način isto u Beogradu. Dakle, protest kad bukvalno, kad se sve to poruši, razbije, kad ljudi počnu da se razilaze, e tad tek onda počinju hapšenja. Dakle, policija uopšte nije sprečavala, to mogu slobodno da kažem za Novi Sad, bilo koji incident, bilo šta. To je apsolutno bilo dozvoljeno. Znači, ja verujem i poželjno čak sa njihove strane, jer ovo je sad i neproverena informacija, ali svi smo to donekle i čuli i znamo, da pojedini učesnici sa tih protesta su, na primjer, odlazili u prostorije SNS-a, gde su bili viđeni, snimljeni, isti ti ljudi koji su rušili i razbijali. E sad, moje privođenje, dakle, nije pretjerano nešto dramatično bilo. Prema meni su krajnje nastupili fino, bez ikakvih, čak su mi rekli dobroveče, i sve je bilo to kulturno i tako, mislim, nevjerovatno, dok ja, na primjer... Novi Sad. Da, to je Novi Sad, da, pa neko bi rekao to, da je to Novi Sad, ali ja dolazim u stanicu, ja zatičem tu polako, dakle, pristižu ljudi, jedni za drugim, i šta vidim? Vidim da je jedno od 50 ljudi koji su prevedeni to veče, nas, troje, četvoro, nema nikakve fizičke ozlade. Svi ostali su ispendrečeni. Znači, nekima su arkada pocepane, otečeni, ugruvani. Dakle, bukvalno svi koji su privedeni su bili pretučeni, osim par ljudi. E sad, ona lica koja sam ja video u stanici, mogu slobodno da tvrdim za većinu da nisu pravili nikakve probleme tokom protesta, da nikako nasilje nisu sprovodili. Znači, ti ljudi su bili prevedeni. I to se isto desilo u Beogradu, taj peti dan, kao što je Dejan rekao, da ljudi koji, na primjer, član Združene akcije Igor Šljapić, čovjek koji tokom cijelih protesta nosi natpis bez nasilja, da taj čovjek bude priveden, pretučen u skupštini i zatvoren na 30 dana. I to je bukvalno nevjerovatno. Dakle, ljudi koji su najviše pravili problema, koji su zaista razbijali, ti ljudi nisu u zatvorima, oni nisu osuđeni, a ljudi koji su mirno protestovali ili se samo našli tu
u nezgodno vreme, prosto oni su bili ti koji su privedeni i koji su tako brzinski, dakle, takav postupak ja nisam nikad čuo da se to dešava, da neko isto veče bude priveden i osuđen i neke drakonske kazne da se tu primenjuju. Znači, očigledno je pušteno to od strane policije, pušteno od strane vlasti, da se to napravi ta neka, tako reći, opomena, da ljudi to prosto i ne radi, da ti koji su ljudi zaista za proteste koji izlaze na ulice, da im se kaže da to više ne rade, dakle, da pokuše na taj način da uguši taj protest tim, tom represijom, tom fizičkom silom. Dao si dosta intervjua ovih dana. Ono što meni je bilo zanimljivo kada sam čitao da si pričao o nasilju, pa da si u jednom intervju rekao da nasilje, pošto je kao da postoji nasilje s obe strane, si ti to naveo kao da to je nasilje ono što dolazi od ozgo, a ono što dolazi od ozdo je bunt. Da li misliš da postoji u onome nekom periodu pred nama koji nam dakle prestoji, pričali smo već o stvarima koje će nam se dešavati već ove jeseni, cijela situacija sa COVID-om će trajati i dosta duže, da li vidiš da li taj bunt koji postoji može na neki način da se organizuje i da na neki način može da reaguje na taj, da donese sebi nekakvu vrstu promjene koja bi učinila stvari nešto boljim i koja bi ovakve stvari koje sada vidimo bare na neko vreme negde sklonila u stranu, dakle da bismo mogli da živimo negde, da bismo mogli da u tako možemo da očekujemo nekakvu vrstu reakcije na sve ovo. Evo ga, povodom nasilja, dakle, to zaista i zastupujem i verujem da to nasilje koje dolazi od vlasti, od policije, jeste jedina vrsta nasilja i bilo kakve etikete koje mi dobijamo da smo, ne znam, kolektivno naravno, da smo nasilnici, fašisti, teroristi, bukvalno ja mislim da to dolazi sa te strane upravo oni koji to zaista rade, vrše jednu vrstu nasilja, terorizma, fašizma nad sopstvenim narodom. Dakle, oni nama lepe etikete ono što ti ljudi isti koji to zaista rade. Dakle, na taj način pokušavaju da nas i delegitimišu. Mi ne trebamo, barem po mom nekom viđenju, previše da se obaziremo na to kako oni nas nazivaju, prosto to je očekivano i to je deo te političke borbe. Ja verujem u bunt, ja ne bi bio na ulici, svi mi koji smo bili tamo, ne bi bili i nećemo dalje, ne bi ni izlazili dalje, a izlazit ćemo, da ne verujemo da nešto može da se promeni. Ja mislim da protest kao takav jeste samo jedan element, neophodan, ali nije ovaj odlučujući. To može da bude u jednom trenutku, ali protest nije dovoljan kao takav da bi se nešto ovde zaista promenilo. Ono što je potrebno po meni barem, to je jedna izvesna politička artikulacija koja će ljudima omogućiti da oni jednostavno i sami razumiju i shvate da je potrebno jednostavno jedan drugačiji i bolji svet i nešto iza čega će oni stati. Dakle, to ne radi ni opozicija, oni se takmiče sa Vučićem u nekom njihovom domenu i sami ti nasedaju na njegovu i propagandu i upravo ulaze u njegove šablone kad on kaže ja želim mirne proteste, oni se rade mirne proteste, ja želim ovakve izbore, iako je doduše rekla opozicija, dakle, delimično da neće takve izbore, mislim ova koja se tako predstavlja, moramo da razumemo da bukvalno ta pravila koja je Vučić nameće trebamo da izbegamo u svakom mogućem smislu. Dakle, da ne igramo njegovu igru, da ne pristajemo njegove etikete, da ga prosto, koliko god možemo, eliminišemo i ne obaziremo se na njega. I to je bitna ta politička artikulacija, da se opet vrati na to, ukoliko nje bude, onda su moguće promene. Ukoliko mi imamo proteste koji su neartikulisani, koji izražavaju neki bes, bunt, koji opet nije nasilje u tom strukturalnom smislu što vrši država i vlast, ako je to artikulisano i ako imamo političku volju koja može to u različitim gradovima, na različitim nivoima da sprovodi, e onda ćemo nešto i uraditi. Šta konkretno znači politička artikulacija? Šta je to što može da se desi, što može da proizvede tu vrstu promene koje kažeš da građani teže? Evo ga, minimum neki bi bio, na primjer, usklađeni zahtevi koji se dostavljaju toj istoj vlasti. Dakle, ako mi zahtevamo različite stvari u različitim gradovima, onda je to jednostavno jedna doza kakofonije, nije ni samim ljudima jasno koji protestuju za šta je izlaze na ulicu. Jasno je u tom gradu, ali na nivou zemlje nije. Imali smo
primere da se zahtevi menjaju danima, da dolaze do toga da jedan dan budu jedni zahtevi, da drugi dan su drugi zahtevi. Upravo govorimo o toj kakofoniji, ako uspijemo na to minimumu, makar oko zahteva, da se složimo, što donekle su evo ga, medicinari uspjeli sa ovim apelom i ovim potpisima, dakle da zahtevaju, što ja mislim da je trenutno i najbitnije, povodom i raspuštanja kriznog štaba i ove pomoći tom istom zdravstvu koje je urušeno i prosto uništeno. Dakle, ako možemo kod toga da se složimo na nivou Srbije, onda smo već na nekom nivou politički artikulisani. To je neki početak. A sad dalje, potrebna je naravno neka organizacija. Što se mene tiče u bilo kom formatu, samo je ono što je osnova jeste da ljudi veruju toj organizaciji. Da li ona bila stranka, da li bila udruženje građana, to zaista ja mislim da u ovom trenutku nije ni najbitnija stvar. Bitno je da ljudi poklanjaju poverenje tim koji ih predstavljaju, predvode i koji traže nešto u njihovo ime. To ne možemo da očekujemo od trenutne opozicije, zato što ti ljudi su svaki protest, kako god bi došli, oni bili izvikani i otišli bi sa istog tog protesta. A ko su ti drugi ljudi koji recimo nisu kompromitovani, ko su ti ljudi kojima bi ljudi trebalo, dakle većina građana trebalo da veruje? To je sad teško pitanje, ja se nadam da će se oni pojaviti u nekom budućem vremenu, jer jednostavno su neophodni. I ne verujem da je to samo pitanje pojedinaca, da sad nama treba jedan, neko ili par njih. Znači, ja ne verujem u takve stvari. Dakle, verujem da je potrebna ozbiljna organizacija koja može nekoliko ljudi jednostavno da predstavlja na neki način, ali neće to par ljudi promeniti neke stvari u ovoj državi. Znači, i ja mislim da ne bi trebalo, čak i da je moguće. Marija, kako ti procenjuješ da stvari će se odvijati u nekoj to nama bliskoj budućnosti? Već si pominjala to šta se nama dešava na jesen. Šta možemo da očekujemo što se tiče same ovoga sistema, odnosno da li će biti represivni ili manje represivan, kako ti to vidiš? Da li me zeliš? Da, ne mogu da... Znači, ovi što... Izvini se. Znači, ovi što su tamo na vlasti i što nas ugnjetavaju godina, neće stati nikako i stezaće nam obruč oko vrata, oko ruku, oko nogu, dok god mi njima to dozvolimo. Pitanje je da li ćemo mi uspjeti da se organizujemo, a ono o čemu sam ja pričala i samo spomenula, a o čemu ne želim dalje, jel ide javno, jeste da negde treba da napravimo paralelne strukture, jer je prosto postalo to vidljivo, a ono što smo znali, a sad je postalo i vidljivo, je da policija nije naša, da je ona njihova, da su oni poslušnici i poslušnice. Ja ne bih to njih nazvala navijačima i navijačicama, ne bih nazvala ni huliganima, ljudi koji su razbijali, oni su poslušnici i poslušnici. Ja stvarno znam dosta navijača koji su okej, ljudi koji odlaze na utakmice navijaju. Znači ja isto volim da odlazim na utakmice, navijam. Ali ja ne razbijam. Znam gomile nas koji smo bili na protestima i ranije i sada na ovom protestu, kojima je užasno važno da svi ostanemo zdravi i zdrave. Svi smo nosili maske, trenutno smo na razdaljini koje jesmo, znači prvi oni koji su tamo gde jesu, tim nekim, kako se zovu te neki, ti neki doktori, doktorice, tim nekim njihovim štabovima i vragovima, oni prvi ne nose maske ili nose onako kako ne treba da ih nose, sedi jedni do drugih, rukuju se na lakat i ne znam nija kako, laktaju se, šta već. Tako da mi ćemo stvarno morati da se dobro organizujemo ili nam nema, mislim, prosto nema dalje, a mislim da ćemo se organizovati. E sad pričat ćemo o tome van ovog. Tako da, to je to. Hvala. Dejan, eto ono što smo mogli da vidimo, eto ti sada pričao kako je to izgledalo na terenu, što se tiče sam i rekao se da postoji ta određena vrsta besa koja je uperena i ka medijima. Ono čega smo svedoci poslednjih meseci jeste ta neka vrsta bipolarizacije našeg tog medijskog prostora, gde smo naviknuti već na postojanje režimskih medija, ali polako kao da nam se čini da postoje nekakvi opozicioni mediji koji sve više u svom izveštavanju zauzimaju stranu.
Sad, šta je ono što možemo da očekujemo u budućnosti, da li ćemo, mislim, objektivnost kod medija jeste jedna težnja, nije uvek ostvariva. Da li možemo očekivati da će ta bipolarizacija postati još veća ili možemo da očekujemo da će nekako doći do nekakve vrste promene u tom smislu? Promenu uvek stvaramo mi. Što se tiče same bipolarizacije medija, ona postoji na toj nekom formalnom nivou, ali rekao bih da je tu podjela slična kao što je između političkih stranaka koje su, dakle, u poziciji i ono što smo znali kao opozicija, kažem znali, jer tako nešto nakon ovih izbora više i ne postoji. Slična situacija i sa medijima i rekao bih da mediji, čak i oni koji kao predstavljaju tu drugu stranu, prave istu vrstu grešaka kao što su pravile te opozicione stranke i sami političari. Upadaju u istu vrstu zamke koju im nameće jedan čovjek i koju im nameće zapravo jedna politika. I ja nemam ništa protiv subjektivnosti u novinarstvu, pogotovo u situaciji u kojoj živimo i uvijek sam se zalagao i zalagaću se do kraja da se ona druga strana, ako ta druga strana, dakle, predstavlja ovo što imamo, kod mene nema pravo da priča. Zašto? Zato jer ima sasvim dovoljno prostora svuda, okolo i previše, i više nego što treba, čak i kod onih medija koji kao predstavljaju kritiku toj strani. Mislim da je to jedna ogromna greška koja se pravi i da na taj način mi teško da ćemo moći doći do tačke u kojoj možemo da pričamo o jednom društvu, o konzumentima medija, ako to već tako moram da nazovem, koje na jedan zdravi način može da se gledava situaciju u kojoj živimo i koju na jedan zdravi način može da krene u neku vrstu borbe za jedno bolje društvo. Dakle, mi se non stop saplićemo o iste stvari. Evo, nedavno sam, ne znam, negdje čuo kako će mediji, kada se ukloni Aleksandar Vučić, konačno postati slobodarski, konačno će postati ono što mi smatramo medijima. Nažalost, to se neće desiti. To se nije desilo ni nakon pada Slobodana Miloševića. Zašto? Zato jer nije problem isključivo Aleksandar Vučić. Problem su upravo mediji, problem su novinari i ljudi koji su navikli da žive ono što kažu, jeli, toplije je kad živiš među govnima, smrdi, ali je toplije, da. To je to i tako se ponašaju svi i ja sam siguran da sutra i kada se Aleksandar Vučić sruši, da će se isto tako ponašati, samo će naći drugog domaćina u čiju će se guzicu, da prostiš, uvući. I to je to. A šta mi možemo da uradimo? Kao što sam rekao, promjenu pravimo sami. Pa mislim da konačno treba da okrenemo, da pravimo i medije kakve mislimo da trebaju da postoje. Postoje silne platforme, prvenstveno internetske, koje možemo da koristimo, a sve ovo što postoji i što je postojalo, mogu tako da kažem, možemo slobodno da zaboravimo i zanemarimo. Da, ali te konzumiranje takvih medija podrazumeva i građane koji su dovoljno medijski opismenjeni da bi mogli da takvu vrstu potrebe prepoznaju u sebi. To je jedan dugoročan proces. Kao i promjene u društvu, kao i sve ostalo, ništa neće doći preko noći, pa makar ta revolucija bila najnasilnija, neće se sutra ništa promijeniti u tom smislu. Mi treba da budemo svjesni, pa čak i ako pričamo o toj nekoj vrsti političke artikulacije, neke nove snage, da to isto tako neće doći preko noći. Vidimo šta se desilo u Hrvatskoj na izborima, nije se ni to desilo preko noći. Da su ove stranke ljevice koje su činile koaliciju ušle u sabor. One su na ulicama godinama, ali godinama. Pravo na grad, pravo na dom, pravo na sve. I na taj način su sticali povjerenje ljudi. I to je ono što ovdje, rekao bih, počinje. Počinje i gdje će se završiti, ne znam, bojim se da će nas ovi događaji malo preteći i da će nas možda čak i vratiti još dublje nego što se trenutno nalazimo. Hvala ti, Dejane. Ja bih sad dao prostor publici i zamolio Đorđa, ako može, da mi izvodi neko pitanje.
ok. Tako da ukoliko imate pitanja, možete slobodno da postavite. Ima neko, evo, Ozren. Možda priđeš? Ne, znači se čuti. Možda se čujete? Pa možeš da kažeš, ja ću ponoviti. A da kad pričamo o tome, da postoji velika mogućnost da će biti samo gore u smislu da može da dođe do eskalacije nasilja. Što je ono što mi možemo odgovorno da uradimo da do nasilja ne dođe? Dakle, šta raditi? To što je Dejan rekao, kako stvarati poverenje među ljudima, da se samoorganizuju i da nas nasilje i da nas obaje to osjećanje vjerojatno i nemoći i dezorijentisanosti pod drugom represijom ne povuku dalje, dalje i dublje. Dakle, šta možemo da uradimo da se nasilje ne dogodi, a da dođe, ne do nekih promjena. Meni je to dosta još uvijek abstraktno, nego za početak šta raditi da do nasilja ne dođe? To je eskalacija nasilja. Dakle, pitanje je bilo šta je ono što možemo da uradimo da to nasilja ne dođe. Pitanje je za to. Ko želi da odgovori? Mogu ja samo kratko, evo, pa nastavit će kogod. Vidi, mi obozrene. Mi koliko već 20 godina šetamo beznasilno. Šetamo i šetamo nekad duže, nekad kraće, gubimo energiju. Imamo određeno vreme koje smo potrošili na te šetnje. Ja ne znam što smo mi promenili stvarno s tim šetnjama. Ja nisam za nasilje, ali ako dođe policajac koji tuče dete koje vozi bicikl, a bi da dete je pritom autistično i da nije, mislim, ako tuče policajac osobu koja nije nikakav kamen bacila na gradsku kuću, ako tuče policajac neku devojku koja je šetala psa, baca suzavac i gomila njih i pomerla, ja ne znam što je nam ostalo da radimo, sem da nekako na neki način se odbranimo. Nažalost. Možemo da stojimo u protestima, možemo da stojimo ispred zatvora, znači ja nisam za nasilje. Ako mene neko udara, ja ću da se branim. To nam je negde instinktivno, životinsko, ja ne znam kako to da objasnim drugačije. Znači mi nismo za nasilje, a u isto vreme šta raditi, ne znam stvarno kako da ti odgovorim to pitanje, a u isto vreme 20 godina mi nismo uspeli nikakve promjene donesemo. To što smo uspeli samo za jedan dan, kao 5. oktobra, to je stvarno, stvarno smo bili klinici, sad pričam o nekoj mojoj generaciji, i stvarno su nas onako zloupotrebili i verovali smo im. Verovali smo im i ti neki malo stariji klinci tada su iskoristili u foteljama su odavno godinama i nisu nikakve promjene uradili i sa njima su, laktaju se, rukuju se i tako dalje. Tako da, 41. druge protiv fašista su se znali kako se bori, sa njima se ne razgovara. Mi smo ovde stvarno pokušali da pričamo s njima, pokušali smo da izlazimo na proteste, pokušali smo lepo, ali taj lanac o kom je on pričao, taj lanac se sve više i više steže, znači oni neće stati. Ne verujem da će da stanu. Ja bih volao da oni kažu, ej, super, hvala, mi odradili svoje, ipak ovde, ovo je demokratska država, ljudi su u pravu, dajemo glas narodu, strava. Ako dođe do toga, super, eto, nema nasilja. A drugačije, ako budu tukli decu nedužno na ulici, mislim da će prvo njihova majka da dođe, jer ako bi neko tukao moje dete, ja ne bih sigurno stajala sa strane i rekla, e, možda ću da glasam na izborima. Znači, nema šanse. Ne znam koliko su. Dobar, dakle, to nasilje, sad ponavljamo, već ja mislim, istrošena reč, ali jednostavno si da onaj nameće, možemo i u različitim kontekstima da tumačimo na različite načine, ali ono što bi ja uvijek i naglašavao i potencirao da se ono dešava svakodnevno, dakle, šta ti da radiš kad dobiješ otkaz, kad to kako si dobio otkaz, kako su te maltretirali tamo, ne možeš da dokažeš na sudu da je celokupna država proti tebe, ceo sistem proti tebe, šta ti da radiš kada stojiš ispred ambulante i tamo čekaš satima i satima da se testiraš, šta da radiš kad dođeš tamo polumrtav u kolicima, pa niko neće da te primi, pa onda umreš tamo ispred te iste bolnice. Dakle, to nasilje koje se nama prepisuje jeste nešto što se dešava ljudima svakodnevno u ovom društvu. Sve što nije, dakle, po pravilima kako to Vučić kaže, ako ne glasaš kako on kaže, ako ne govoriš ono što on kaže, što on misli, što treba,
ti ćeš biti ili cenzurisan ili na neki način uklonjen, da li to bilo fizički, politički, na poslu, ja sam dobio otkaz zbog politike. Dakle, svi mi svakodnevno na određeni način trpimo represiju i nasilje. I jednostavno, ovo je bio samo mali jedan izliv, pokazna vežba, možemo to zvati kako god. Ali zaista, to je nešto što ljudi jedino vide kao neki izlaz, zato što nemaju drugi. Ne postoji drugi način kako da se oni odupru, i ovo zaista jeste bunt i otpor pre nego bilo šta. Tom svakodnevnom istom nasilju koje vrši ova vlast. I da bi to imalo uspeha, da to nasilje vlasti se ne bi nastavilo, taj otpor koji, ili taj bunt mora da bude organizovan. Dakle, to mora da bude usmereno i na različitim mestima dakle, organizovano i upereno da bi to bilo efikasno. Da budući nasilje vlasti već vrlo dobro organizovano. Da, nasilje vlasti kroz policiju, kroz njihove paravojne formacije, kroz njihovu stranku, kroz medije, sve je to apsolutno organizovano i ono što ja mislim na neki način treba da se, nadam se da ćete me razumeti, da se ugledamo na SNS i kako oni funkcionišu da bi mogli da im se suprotstavimo. Dakle, moramo mi biti makar deseti deo organizovani kao oni da možemo da im pružimo otpor. Dakle, ako budemo razjedinjeni, ako budemo pravili različite proteste i sa različitim zahtevima, makar na tom nivou, ne verujem da ćemo mi moći ozbiljnije njima da se suprotstavimo. Ali evo ga, samo još jedna stvar, ja bih jednu rečenicu istakao, dakle, da ja verujem da u opasnosti raste ono što je spasonosno. Dakle, spas i ono što će doneti promene će se javiti u trenutku kada zaista bude trebalo. Ako se ne javi, neće nas biti. Znači, nećemo moći tome da sedećemo. Ali, mislim da upravo to u ovakvim situacijama, u ovakvim trenucima će se javiti ljudi i neka politika koja će moći da se ponudi, dakle, da ljudi nju prihvate i da prosto stanu iza nje i da na tom nekom političkom planu i dođe do promjena. Ja bih samo kratko da se nadovežem, ako smijem, na druga Mirana. Kada pričam o nenasilju i radnicima i radnicama koje, ja ne znam gde vi radite ljudi, ali ja mislim da ne radimo svi u istoj firmi, nismo svi u nekim nevladinim i nismo svi, ima dosta koji su nezaposleni, ali negde u nekim firmama kojima radimo, da li ste pokušali da tim ljudima objasnite, da tim ljudima date podršku, prvo kroz priču, onda kroz neku edukaciju, a onda kroz neko organizovanje, samorganizovanje i tako dalje, da se bore za svoje radnička prava, da se bore za svoje plate, za svoje primanja, i tako. To su te neke stvari gde oni vrše konstantno nasilje, a gde mi možemo nenasilno da se borimo. I sad ima taj moment koji si ti spomenuo, a to je pravosuđe, odnosno ono tužilaštvo koje, mislim, je isto korumpirano, ali mi uvek zaboravimo, postoji i Međunarodni sud, tako da, mislim, treba da idemo uvek te do kraja instance, da ne završavamo samo ovde, i treba njima isto tako da ponavljamo tim koji su trenutno vlasti, da mislim, stvarno nećemo stati što se tiče sada konkretno ovih nekih nasilnika akcija koji su bili na protestu i ljudi koji su u zatvoru. Znači, mi nećemo stati ako ovo tužilaštvo ne bude uradilo kako treba, ići ćemo dalje. Toliko. Da li imaš neko pitanje? To ne znam mogu reći. Što ne vidite da je. Pošto se svuda sad dešavaju ovi protesti po svijetu, ne znam, Parizu, kao su trajali, cijelo Evropi su ono, ne znam, Macron, Orban, ovde Vučić, ono, takvi ljudi u vlasti, ono, tako lice, ne znam, Trump, ono, prilike, se šepa svaki dan, i sad, da li može nekako da se, da li mogu ljudi iz raznih zemalja da se povežu na neki način gde bi bili snažniji onda u svojoj zemlji zbog toga, jer činjenica je da nije samo problem kod nas, nego u raznim državama. I ljudi pokušavaju se da se pojavi, eto, šta se dešava u Parizu, znači, a koliko dugo pokušavaju. I mislim, svaka čast je imao to jako dugo su ispravili. Mislim, sigurno i zbog njih se dešava neki kao chain reaction, šta li već. Ali, ne znam,
da li mislite da postoji način da se povežu ljudi iz raznih zemalja koji imaju isti problem, a problem je ono da su tamo sa svojim zemaljima? Okay, dakle, pitanje je da li ljudi iz različitih zemalja mogu da se povežu oko pitanja koje se tiču, koje su zapravo bliska. Ja bih samo kratko, dakle, prvo mislim da treba mi ovde da se organizujemo da bi uopšte mogli na neki način da ozbiljnije stupimo u kontakte sa nekim drugima iz drugih zemalja. Mi smo imali poruke, podrške od ljudi iz dijaspore koji su protestovali u različitim gradovima, različitim zemljama i to mi je drago da prosto postoji tamo ljudi koji prepoznaju da ova vlast nije naša vlast i da ova država nije naša, iako je zemlja naša. Mislim da te zemlje koje su bile sada pobrojene, ne znam da li su čuli ljudi, dakle, na primjer Grčka ili Francuska, oni imaju jednu ozbiljnu tradiciju protesta, bunta, izražavanja nezadovoljstva na ulicama i zaista se nadam da ćemo u nekom narednom periodu početi da se ugledamo i na njih i da smo spremni da tu istu tradiciju i ovde nekako ustanovimo. Dakle, da ukoliko ne može da se promena izvrši na nivou izbora, što mislim da je apsolutno svima jasno, trenutno, da to jedino može da se uradi na ulici. I ovi protesti koji su već, ajde, četvrta godina, dakle, već četiri godine, već je neka tradicija tu stanovanja, nekako su bili i različiti protesti i neki političari koji su se tu isticali različiti. Mislim da ljudi koji ne izlaze u ulice su, dakle, ljudi koji će i dalje da izlaze i da će ovo tek da bude i masovnije, ozbiljnije, a na nama je samo da pozovem i na mene, dakle, da pozovem ljude da se pridruže, da se politički aktiviraju, da ne dozvole da političari kao što je Vučić odlučuju umjesto njih i da počnu da ozbiljno rade, da ova vlast prosto više nema takav uticaj na život i da dovedemo do ozbiljnijih političkih promjena. To mu dođe neka nova internacionala, je li? Pa, ne znam koliko si upratio sad, naravno, sve to na bazi deklaracije i pričamo samo o tri zemlje, ako to možemo da nazovemo države, ja ne volim da ih zovem državama, mislim na Srbiju, Hrvatsku, možda bi za Sloveniju to mogla da ih da kažem na kraju. Ta deklaracija regionalne solidarnosti, jesam dobro rekao, da. Koju su inicirale ljevičarske stranke, što u Srbiji, što u Hrvatskoj, što u Sloveniji, uz ogromnu razliku u Hrvatskoj i u Sloveniji su one uspjele ući u parlament. A evo koliko vidim, i u Makedoniji na izborima su osvojili dva mandata i vjerujem da će se u nekom trenutku i oni uključiti u to. I zašto to spominjem? Zato jer je između ostalog razlog za iniciranje jedne te deklaracije bila situacija trenutno sa COVID-19, sa virusom i u stvari ono što nas tek očekuje. Mi non stop pričamo o jeseni, trebamo da budemo svjesni da će ova vlast činiti sve da na određene načine sačuva. Mislim, da ne dođe do ovakve vrste bunta, plaćat će koliko god može da plaća, neće moći dokle god žele, jer nema ipak tog novca, ili će se dodatno zaduživati. U tom slučaju, tu ne treba onda isključivati tu neku vrstu međusobne solidarnosti Makrona, Orbana, Vučića i svih sličnih lidera. Nažalost, u Evropi ih ima previše, nikad ih više nije bilo. I bojim se da negdje srljamo svi ka tome, pa evo čak i u Americi. A sa druge strane, nama ono što jedino preostaje je opet neka naša vrsta solidarnosti, naša vrsta povezivanja. Koliko je ovo dobar primjer, ja ne znam, s obzirom da je tek deklaracija potpisana, tek ćemo da vidimo u kom smjeru će sve stvari ići, pričat ćemo o tome možda za mjesec, dva ili tri, ali evo, dakle, postoje primjeri i opet ću reći, mislim da je na nama da se povezujemo i na nama da vodimo ovu bitku, jer u suštini mislim da nas sve more iste brige. Živjeli ovdje, živjeli u Hrvatskoj, živjeli u Francuskoj, u Americi ili u Australiji.
Koliko se zapravo stvari razlikuju u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni? Mislim, pominjao si, sada ovu deklaraciju su potpisali stranke iz Srbije, Hrvatske i Slovenije. Ali ranije si pominjao kako misliš da je Srbija u nekim stvarima zaostaje za Hrvatskom, pa čak i tu situaciju koju spomenuo sa protestom u Bosni koji se desio pre nekih 6 godina. Pa da, pa protest u Bosni se desi 2014. godine, ali isto tako znamo da je nakon 7 do 10 dana dobrim dijelom i ugušen. Ne računam one plenume koji su se kasnije odvijali po Sarajevu, Tuzli, Banja Luka i Republika Srpska su tu zapravo prve našli način na koji će se izboriti. Naravno, pričajući o tim protestima kao nečemu što je usmjereno isključivo protiv, naravno, jednog naroda i jednog entiteta i u suštini na potpuno isti način, isti šablon se tamo koristi već godinama, pa i ovdje, kada se pokušava difamirati bilo kakva vrsta pokreta političkog, uličnog ili kakvog god da ga nazovemo. I nažalost onda su istu tu matricu preuzeli i ostali i sve se opet svelo na kraju na nacionalne priče. Tako da tamo situacija nije nimalo bolja nego što je u Srbiji, barem što se tiče te neke vrste političke artikulacije. U Hrvatskoj, kao što sam rekao, Ljevica je osvojila 7 mandata u Saboru, a osvojili su ga, kažem, ne preko noći, nego su ga osvojili zato jer su više godina bili na ulici, borili su se za prava radnika, radnica, borili su se za prava ljudi i ovo je samo rezultat povjerenja svih tih ljudi u čije ime su oni znali da stanu, trpe nasilje i završavaju u zatvoru. Toga je bilo. I vjerujem da će toga biti i dalje. I sjajna je stvar, kada sagledavam taj naš jugoslavenski okvir, što je jedna takva inicijativa stigla i zapravo prije svega inicirana iz Hrvatske, iz Slovenije, iz zemalja koje su na neki način zapravo prve napustile Jugoslaviju. Mi sada ovdje ne pričamo o stvaranju neke nove Jugoslavije, ali stvaramo o nekim temeljima zasnovani na principima solidarnosti. Kako god dalje to nazivali, apsolutno više to nije bitno. U tom smislu ta vrsta granice ne postoji, jer kao što sam rekao, problemi su svuda isti i siguran sam da će, ukoliko i ova situacija sa virusom dalje bude nastavila ovim tempom da eskalira, da će biti sve gora i gora. I nama zaista ne preostaje ništa drugo nego da pokušavamo da se povežemo i koliko toliko olakšamo tu situaciju i skinemo govne sa vlasti. Da li još neko ima neko pitanje? Ok, ukoliko nema, možemo da privedemo ovo kraju. Pustit ćemo na kraju ovaj snimak koji je Dejan napravio sa tonom, a mi ćemo se pomeriti da možete da ga vidite. Sad se malo i bolje vidi, tako da. Hvala vam svima što ste bili ovdje večeras. Mi ćemo vrlo brzo, vjerojatno, imati još jednu tribinu koja će se baviti radničkim pravima, tako. Tako da ćemo imati prilike da o ovim temama i nekim drugim temama malo bliže pričamo i da se da damo prostora javno koji nam svima toliko fali. Hvala vam i uživajte u ostatku večeri.